Danica Miljana Kulić sve laže. I dalje ima emocije prema Zoli. Filip Car je razgovarao sa Miljanom Kulić, a onda je otišao da se nađe sa Lazarom Čolićem Zolom. Dok je kamera bila na Miljani i Nenadu Macanoviću, bubica je bila uključena kod Filipa koji je pričao sa Zolom. Car je rekao Zoli da Miljana, kada kamera ne snima i kada Nenad ne gleda, priča da voli Lazara, šta kaže, pitao je Zola. Ma, ništa, kao radi noge plače, ali okrene se kamera, ovaj ne gleda, kaže volim ga, rekao je Car. Nebitno je ni ko je kriv, ni ko je kakav, jednostavno, otrovni jedno po drugo, to je činjenica. Ne znam kakav je on, ali za sad, čovek mi deluje bez greške, pričao je Zola. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.